Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu, sa mnom ćete imati moja druga i sad će vam se oni predstaviti. Dobrodošli u još jedan klip koji igramo danas Counter Strike, a to je epizoda 2. Ne! 4-5. Da, 4-5, nisam baš siguran, Ja i on se... ali evo ja se zovem Saša, tako da krenimo. A on se zove Mila, čekaj. Mila, Da. ajde predstavi se. Ne čuje on. Da, ne veze. A gde je? Aj, idemo zajedno, nemoj se razdvajaš. Okej, zato što jako dobro igra. E, postoji je na B. Evo ga! Gde se vi kolje? Ubio si ga. Ubio on mene. Baš dobro igra, jebate. Gde? Pa bomba je bila ovdje. Jebem ga. Dobro, ajde. Ja sad kupujem... Mora vidjeti. Ajde ga rastunimo. Ti idi na A, ja ću na B. Okej. Viš kako igra, brate. Bravo. Ajmo dalje. Vidiš da ne igra baš nešto dobro. Ma kad počne da dere ima da nas kida. Vidjet ćeš. Čekaj da zvuk. Ubio me. Nemoj zezati. E, znaš gdje je? Gdje? Čekaj. A ne mogu na njega da prebacim. Gdje bi ga? Može dole. Nije tamo. Sad će da dođe kod B sigurno. Jebaću mamu. Moj, izvinite ljudi. Ande. Znači, da, nisam znao, izvini. Bacim mu tamo jednu bombišku. Tu je. Ne. Pazi, tu je. A, gdje? Tu je. Evo ti ga Mila sad. Gotovo je. Niđi. To. Dobro, rastavili smo Mileta, ajmo dalje. A? Rastavili smo Mileta. Da. Aj zajedno idemo. Ajde. Jedan kalaš. Pa ja ovaj. A, jedno ga! Jebem, ja se susro. Da, zamaglio me. Prođi sad. Ubijam, pazi tu. Ja, ubit će me. Ladno će. Ne vidim ga! Shvati, ne vidim ga. Ušli dere, brate, jaran. Dođi. Uuu, to mi je. Mene niko nijednom ubio. Ja ću sad shotgun dođem. Okej. Sada da kopim ja neke bombice. Idemo napred tu stranu. Ja nisam kupio. Ajde, idem. Čekaj. A nisam mislio na tu stranu da idemo. Ne veze, ja idem ovdje. Ajde, idem ja. Pazi, možda je tu. Ne, nije. Gdje si ti? Na A, evo ga, na B postavio, pazi se. Sad... Tu je, idi tamo, još, nije tu još. Idi deaktiviraj bombu. Deaktiviraj bombu. A gdje nije tu, a? Pa otišao je kroz ova vratica. Da. Ja uzimam machine gun. Tačnije snajpericu. Ne, ti srpski. Ajmo dalje. Ajmo na ovu stranu. Evet.
Majmunu, to ne... Nisam te pogodio. Jok. Super onda. Nemoj! Sad ćemo ono ubiti mene. Što je taka pička? Zato, neću, hoću sam potrenirati. Bar jednom. A jednom samo. Izvinite ljudi, ali ja i Veljko se tako malo zajebamo. Ti gledaš mene? Da. Tu je. Hm? Tu je on. 100%. Na! Ili pička. I. Dok gledam. Ova mapa traje 8 minuta, bret. 9. Što uzimaš pumpericu? Zato. Bože. Oko tebe? Baš je tu. Ne. Nije ovdje. Ubio me. Pazi, ide ka tebi, ide ka B. A kako tako igra? Ne znam. Znate kako nas... Kerovi samo laju. Ubio me, pazi, ovo tu je. Šta radiš? Evo pogledaj, ajde se sačekaj sekundu. Pogledaj što su radili sa stolom. Pogledaj. Ajde ustani. Ajmo dalje. Izvinite, moj tata. Ajmo dalje. Izvini, Veljko. Nemoj. Sad ćeš ti da vidiš svoga boga. Pazi, puška. Nemoj se ljuljati. Stolici ne drži razdrnjivati. Dobro. Ovo je Bilić. Jo. Pa onda je, ajde. Ja se duzim ovu snajpericu. Izvinite, Juri, što je moj tata bio tu. Hteo bih da te volim, do rana da te volim. Moja porodica, izvinite ljudi posle ovoga. A tu je! A ne, kako tako igra? Lijepo ima cheat. Pa je zna. Nema što stakav. Ja ne znam što si takav. Idemo do... Ili još malo prekidamo. Ja, kad je pre? Nije ovdje. Tu je. O, ne!
je bitka. Aj, nemojmo se sad ubijati. Ne znam na koju stranu on uvijek ide. Evo ga iza mene, ja idem iza njega. Šta? Idem iza njega. Evo ga u rupi. Ej, evo ga u rupi, ide u rupi. Aj daj, koji je... Bazi tu je. Nije tu, idi tamo iza. Iza, a? Ne, idi čekaj. Idi tuda pa skreni desno. Dobro. Ne tuda. Cijeli dan si tu, dogovorite se, ti ne znaš, jedan ti On je u pleme. Novom Sadu. ne. Pucaj mi Joka, ne treba ti on. U Novom Sadu. Izvinite ljudi zbog ovoga. Gdje ga je? Iza, evo ga. Po bomba špasere. Fuck. Ti si za sve ovo kriv. Ko? Ti. Što ja, konje, sad ću ja ti izbacim. Ti si za sve to kriv. Što? Zato. Zašto? Zato. Ne, zato, zašto? Zato. Aj, to ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ne još. Polako, Šta? polako čovječe. Wow. Nije ovdje. Je. Joj, hvala na dica. Dica, hvala. Da, ne. Znam da je. Fuck. Da, može da se veru. To bi bilo to ljudi za dan. Vidimo se mi ljudi u sljedećoj epizodi, ovo je bio Vekin Game. Pozdrav ljudi, čao. Pozdrav! Nemoj, žive, da tamo mi je ovo.